Dobrodošli u naš novi dom. Eto. Nastavak u radi sam svoj majster. Tak je. Sad smo... Danas kupaona pada. Ja se malo tu približujem da vidite bolje kupaonu. Pomićem. Ako ćemo to napraviti. Danas završavamo kupaonu ili pada. Popravljamo ove sve rubove i tu ide harmonika. Biće meni malo veselo. Vesele Zagorcin. Ne, znaš šta će biti? Tu je valjda kutija. I to ako pogušim, mogu biti prazninu. Treba onda to nekako skroz zabit. Baš je zabit. Nadam se da... Eto ga. Idemo pokrećit to pa ćemo vidjeti šta će biti kad dođemo do tog dijela. Ja ću malo mrvicu curi naravno jer je sad se raz boja razlijela. Močila, ali sad ćemo samo ovaj dio gdje neće više nikako moći krećit radi harmonike. To ćemo sad pozatvarat. Evo je to ovo tu. A zašto kapaš tako glupavo? Imam kapu. Imam vode, ne, aha, voda je takva kako je. Da tu ćemo negdje ići do kuta. Ovo ćemo malo podebljati. Mislim da tu negdje ide harmonika. Meni se čini tako da iza nje više ne moramo dolaziti. To ćemo to tako lijepo. To. I sad ćemo malo uzeti vode. Obrisat ćemo ovaj višak. Nikada nećemo ovo moći, to će lijepo obrisati. A ovo tu gdje ćemo moći,
do tuda ćemo mi. Šta sad da tu napravim? Fuh! Gdje je kamera? Evo, ovo ćeš metnuti tamo u zoni smeđi od mar i mrvicu poklopiti. Mogla si preko, preko saziva sam vidjeti. Viš. Tako, sad ćemo to lijepo obrisati. I ićemo. Eto vam. Daj mi molim te onu jednu malu krpicu kaj sam imao ujutro. Ne nešto da zid obrišem. Ovo zeleno. Ma bilo što samo da zid obrišem. Evo, izvoli. Znači mi se tu sve to sklizat. Znaš. Dobro. Eto, dragi naši, sad će moja kamerman malo stisnut pauzu. Nastavljamo dalje. Da. Tako. Moram te ukositi da te vidim snimat. Tako. Da, vidimo mi. Šta? Što veli, a? Što veli? Imam jedno rješenje. O, kurac ima. A bi ja? Ja sad odmiravam, to je. To je pitanje. Pa u rupu da to zatrpate. Uha, je, sad je pitanje ako ima tipa. Onda da. Evo, ako ima tipa, evo onda ne. Ili ćeš morat na ovaj drugi zid objesit? Koji? Ovaj tu. Misliš ovaj? Da. Znaš kaj se ja bojim? Da. On je dobro ovako. Jedan dva. Ja znaš kaj se ja bojim. Da ja ne bi tu, ovo je, koliko vidimo, prozor. To nije, tu nema zida, tu je pločica. Znaš, tu je pločica. To je takozvana kutija. Kutija. Od roleta, ali mislim da je čak da, da ta roleta gleda van. Ta kutija da, gleda van. Ali ako izvučeš prozor, nemaš šta. Možeš ovo pofunčkat. Da. Ne, onda bi najbolje bilo da se tu na tkado stavi. Pa ja sam se to mislio. Drito i gotovo. Da. I gotovo mjesto police. I gotovo toga. Halavaus, halavaus i teren.
Da. Tam isto da mislim dno. Najbolje i gotovo. Jel nek se Bože nešto s roletom dogodi, morat će se sve rušiti. Mislim nekako će se morat do rolete doć. Morat će se opet sve skidati i opet nemamo ništa. Mislim, imamo, da, ali ću reći. Da, napominam tebe kao ćeš reći. Jer ja kužiš. Nekako mi je tak sve slabo. Da. To je kak ti trebalo bi za tuš, ali mislim da to... Pa je, pa to i ti to i tuš. Ali čim se tušu od ovoga pusti da radi, to ti za čas okreni tuši samo te... Da, pa možeš promijeniti to, kužiš. Daj mi onu kantu malo. Koju kantu? Sa bojom. Izvoli. Da ovo malo tu popravim. Izvoli. Možeš? Da, ovo malo popravim, kad već tu ide. Tako. E, tako. Kaj, aha. Dobar ti kaj, aha. Dobro, tu kad bi išao, ne bi smetalo prozor. Dobro, to će još. Možeš maknuti ovdje tamo miše. Sad mi treba samo bušilica, treba će... Možeš mi samo dodati kantu? A ovo ti onda možemo premjestiti. Biće možda rupa. Ne znam, tu negdje dole. E, dobro. A to bi trebalo biti tako je to, taj držač za tuš u visini nas. A ako bi stavili tuš ili danas sutra zavisu da se može normalno tuširati da se stavi tuš nekako. Ja sam razmišljao zavisi. Ali... Ima se jedan veliki problem. Ja sam mislio da skupi zavisu. Ali znaš kaj je problem? Problem je u tome što... Zavisa bi ti ovak nekak trebala ići. Da, znam. Kužiš?
jer je prozor tu. Dobro, možeš, gore ide stup, ovak. I makneš zastor i provjetriš. A tu bila zavijesa? Ne, nikad. Ne, ništa, idem. Tu danas sutra se bude micala kada ova velika, makar ne znam kaj bi se drugo stavilo u mislu toga. Da, onda moraš ovo maknuti. Radijator. Znaš, a radijator ide iz zida. Znaš, pa je da moraš začepiti, razbiti pločicu, razbiti zid i onda začepiti ga u zidu i nabiti se. I da onda, ili povaditi cijevi tamo. Pa tamo negdje ga zaokrenuti. Najbolje bi bilo da su, to je toliko pametno, ne smiješ nikome niš reći, ali to je pametno, da su vukli niz plafon. I onda je lagano, onda ti možeš po plafonu batrljati, hoćeš lijevo, desno, dole, gore, kužiš, a ovo su ti sad, sad si tu imaš posla, barem to će ti majster uzeti više para nego što dobiješ novu kupovanu. To ti kažem ovako, iz prve ruke. Da, mačka je upravo počela s koncertom ponovno. Super. Ali mi je žao što im jedan ću da je malo zapevam. Ništa, ja ću ovako zabušit, metnut stiklu. I onda će nešto bušiti. Malo ti na kosu stoji. Znam, znam. Ništa, ja ću to ovako rješit sam malo. Bojim se, daj molim te osobiti na one bijele police i drugi borira. Na polici kod kompjutera desno, ljubavi gore na policama, u čošku, sam je. Jesi našla? Ajde, molim te, donesi ga.
Dragi moj, ja se ispričavam na ovome. Da, ne? Znači, šta će biti? Neće se igrat. Nisam ja popaj da smijem. Idemo veći bavre od toga. Daj mi donesim onu tamo kutijicu ovih zalata. Izvoli. Dragi Bože, što sam našao. Da, da. Ovo su posebni. Ovo je pravi. Ide tipla unutra. Ide tipla. I sada dolazi. Sada mi treba šraf unutra ući. E, sad treba šraf, ali sad ti jedna igra dolazi, koja se treba to izmjeriti, znači točno. Da on bude u ležištu, da se ne izmakne. Tu ti je negdje onaj metar, kaj si ti vidjela 2 metra. Izvoli. Ja ti slikaš, ljubavi? Da.
Zapravo ja bih van toga njega. Kako to je? Mislim da sam tamo vidjela da je pisala 100 ili 101 cm. Sve ukupne dužine. Taj cijeli. 100? Da. Pa uzeo si najveći. Znam, 100 cm. Znaš kaj sad može, ja ti mogu to izmjeriti. Mjerit će njega pa će ga postaviti. Ne, ne, krivo sam. Koliko ste rekla, 101? Mislim da da. Ja, 101 je jako velika razlika. Ja. Čekaj, sad ćemo vidjeti, ovo je kao ostalo od ovih. Bacio si. Bio si da otvori i bacio van. Dobro, izmjerit ćemo, nije problem, kažem. A zapravo, znaš kad se ja zajebam, neće njega metat na desnu pa da cipat i onda ću po ovome bušit, čekaj. To ćemo ovako napraviti, ovo ima koliko? Petnaest. To je 1 cm, nema pire. Okej. Okay. Ovak ti je, evo viš. Dobro, ne mogu se sam malo. Tu ti je neđe, sam ga vidio, ja sam ga zatvarao i teraz neđe. Tamo nije tu. Koga, slušaš me? Nije tu. Znači, evo ga. E.
Izvoli. Koliko se rekla da je on stotka? Evo ti, gledaj, nacrt. Samo malo. Koliko je stotka? Ovaj dio prednji je 100, ovaj sa strane ti je 43. Moja širina stane. Ovaj, da. 100, zapravo 101. 101 centimetar. Zapakirali kada idu u ambazonu, ovdje.
sad je pitanje da li će... Ajde, da. Hoćeš da ti ja kažem pomoć? Ma, znači ću. A ovdje su mi, znači kada ovdje mi je ovako. Tako. Tako je već. Koji će biti na me? Dobro. Aha. Sam fulinsko. Fulinsko zamišao. On sad leži. Sad leži. Dobro. Ups. Kako veli. No onda ćemo da me omako, čekaj. A jesi se sad zapitno? A kako meni tu treba? Ovako ćemo staviti. To, i to ćemo pogledati s totkom.
Sad ćete vidjeti kako ću ja to dobiti tutku. Tako. Ovako ćemo mi to riješiti. Uveć postavljamo. Sada ovo jedno može držati pa će ono probati. Koliko vidim da, ali sad činjam se da je. Čekaj, sad ću ja doći tebi tam pridržati. Lakše će ti biti da ti se neko, da ti neko pridržava. Dobro, ono dođe, ali možeš što ti moći. Epa. Ja mogu i ovak. Dobro, je li ravno? Aha, samo malo moramo spustiti, da izravnamo ove... Jel jesu? Je. 100%. Koliko vidim, on tamo stoji na onom gornjem, ili tako? Na šrafu, da. Na gornjem šrafu stoji, dobro. Da. Jel ravno stoji? Tu ravno stoji, ali ja se moram zacrtati i moram bušiti. Ravno stoji, onda sve nema šta. Čekaj, vaće, to je malo tu, idem ja sad van. Pazi da mi ne pukneš. Neće, probat ću biti. Pazi da ti ne pališ. Pa da vidim, čekaj. Sve malo. Ja držim, ja niš ne radim. Okej. Malo ga još gore. Ovako. Još. Ovak. Čekaj, tako je, samo ovo. Kako da je? Jel imaš ti vaser vagu negdje? Baš ne izgubimo sad. Gdje bi mogla? Jel imaš? Mislim da se negdje imala, ali trebala bi potražiti. Dobro, zapravo ovak ćemo, samo drži to i ovak ćemo mi napraviti. Samo malo. Da ćemo se mi snaći. Sad ćemo mi ovako. Ima jasna slika. A isto se radi putem deneta. Dobro. Dobro, to mi se vidio. Čekaj, samo malo. Jebem ti, skoro. Kad si skoro da mi po glavi? Da sam po glavi, nego po tintari, a u tintari nema niš. Sve jako kužiš. Hmm.
bio došao do oznake. Dva, dva. A ćete ravno. Čekaj. No, kad nisam ne ti... Ode ovako, čekaj se. Meni se zbako. Samo, sve okej. Kad za mene ruke tresu, tak, ote. Aha, pomaklo ti se dosta jako. Uff, hajde onda ovako, čekaj sad. E sad, sad smo ga ravno stavili. Da nam po ove gornje crti od plafona. Ne, ti samo ga ravno. To bi onda bilo to ravno, neko. Ili je ravno? Nije. Ups. Gdje ja mogu? Tu je ta neka stotka. Dobro, čekaj. Hoćemo. Ovako napraviti. Znači, pored toga treba obršiti. E, sad ćemo ovo... Sad ćemo ovo skinuti. Mogu? Možeš skinuti. I vidjet ćemo, ovako ćemo ići. Skini i lijepo nježno negdje. Stavi tu... Tu li smo nema. Jel ti nekako možeš da od te crte idemo ovako ravno, nema se za paralelno sa šrafom? Da, mogu samo malo, da malo ruke stresem. Čekaj, ali tu mi je prenisko. Ono dođu kad ba je? I moje noge. Čekaj. Ovako. Hajde ti, ajde. Mogu se. Tako. Pa ćemo vidjeti po centimetru. A koliko se onda... Evo ga. Točno tu bi trebalo biti. Čekaj, onda ovako idemo. Čekaj da poravnamo. Čekaj. Mislim da će nam falit malo. Da je ovdje na koliko se rekao, 100 još onda... 101. Ajmo onda. Vuci. Još vuci tamo. Ajde skjacu. O, ajde, neki stotka. Gdje moram sad ravno da vidimo. Ovako, spusti ravno. Jesam, evo. Spusti, gledaj, nije, vidiš da ti je ovaj kosu. Ajmo onda ovako. Da vidimo, pa njemu je da ravno. Ovako.
njega. I tu ga bušite. Juf. Dragi naši, onda, pa će ti ovako olakšati, pa će kroz to bušiti. Tako. Thank you.
to znači? Tako će se to označiti. Znači. To bi trebalo biti kao ravno. Dobro, ovo je na prvi, jer ovo će ići. Jer ravan. Sad je, čekaj ovako treba ići. Je. Tako. Tu si si sad, tu ti si se obilježio da ćeš, ovo si si pomaknuo. Čekaj, čekaj. Uvijek sam promašio. Jedan ti rupe, pičku materi. Ну что?
Pazit ćemo se. Nešto. Nešto. Čekaj. Ja sam ga... Kako da je trebalo? Šta sam je... A dobro, ovak ćemo napraviti. Ajde. Tu. I. Ajde ću. Temno i blešne komunite. Ovo tih. Dobro. Dobro, nema još ništa, sve ću snaći. Snaći ću se, čekaj. Snaći ću se, čekaj, samo malo. Ovo ću zašrafit do kraja. Ovo ću zašrafit do kraja. I onda ću ga ne ide van. I onda ću pored njega. Onda, sad imam nekakve mjere. Pa ćemo. Sad ćemo onda to probati ovako.
3. Sad će to ovako napraviti. To. Tako. Sad će to ovako napraviti. Samo malo. Ali on može. To je pitanje da bi on mogao staviti na jednu. I da je rastegnut kroz njega. Probat ću to i tako. Da, ajde probaj da rastegnut. Možda će ti lakše biti ove gornje šrafe za... Ne, znaš kaj je samo pitanje. Da ga ja mogu pogoditi tu, da mi ovo orijentira ova crta, bilo bi mi dobro. Čekaj, onda ćemo to ovako samo... Steže jednako na... Aha. Dobro, to samo na štitnici. Eto. E, sad ćemo ga moć pravo iz... A ne, mi smo ga na opačke stavili, čekaj. Pa tak ti on ide? Ne. Mislim da? Ne. On ti mora ići ovako, ovo ide prema dole. Pa na opačke smo ga stavili, kak ćeš tak stavlja sušit veš? Ne, ne, on ti tak ide. Ne, pa gledaj da to tak ide. Samo ovdje je. On ti ovako ide. Čekaj, ne, čekaj, ovak. Čekaj. Jel ima kutija? Evo ti. Čekaj. Ne vidim kak je. Evo ti ga. Pa rekao sam ti sad ću. Imam da ovako. Malo mi je, on bi trebao ovako ići. Pa to ti govorim, da. Pa ti, ja ti kažem da... Ali treba bi ovako. Ne ide on Gordana, tak Isusa. Bože, on ti ovako mora ići. Ili on ti mora ovako. Znači ovo ti on ide. Da, onda ga nekako moramo, nećem, ne znam kako se stavlja, onda veš na njega. Ideš u kadu kuriš.
Da ga postavimo tako. Ha? Da ga tako postavimo. Ali ne znam i sama. Nećemo moći ništa stavljati onda gore na njega. Mislim... Ne, vidim kako to sam to ide. Kao onda ono ovak ide, čekaj. Sad, koliko je meni jasno. Čekaj. Samo malo. Onda ono ovak mora ići, čekaj. Samo malo. Onda njemu... Njemu... Njemu ovi dijelovi gledaj, čekaj. Samo malo. Ovako onda, samo malo. Samo malo, samo malo. Onda, jedno dijelovi ovak gledaju. Čekaj, Gordana. Niš ne radim. Samo ti bi ga pridržavam. Čekaj, čekaj. Čekaj. Onda ono, ovak gledi. Sad bi onda trebalo. Jel' tako? Jel' sad to to? Njegovi dijelovi gledaju na ovaj. Čekaj, znaš šta? Dragi naši, mi se ispričavamo, imam jednu sliku. Imam je sve, pa ćemo vidjeti cijelu sudbu. Da je otvorim. Evo nas natrag. Da. Krepala nam je bušavica. E sad, hoćeš ti meni doći ponovo? Joj, sad samo pa tu trebamo centrirati. Aha, čekaj, kaj smo sad? Zato smo mi... On je ostao na ovome. Samo malo, da nešto smo mi. To smo mi opet. Aha, nešto smo mi samo malo. Da vidim nešto. Da, tu je sad malo za... Samo malo. Kak se... Samo... Čekaj ovako. A kad bi ja... Samo malo. Uf. Tu ga ja ne smijem. Kako da te zabilježim? Čime da te zabilježim? Čime? Pa već si ga prebušio. Znam. Malo mi fali još centimetar i pol. Užiš.
jedan nemre. Znači ja sam malo pogrešio, znao ga biti tu hajde. Onda ćemo rupu pro spustiti ako se da. Vidim samo spustiti dole da vidim nešto koliko je da tu je. Ovak ćemo mi to samo. Čekaj. Samo, sad ćemo mi ovako. Da vidimo. Vidimo kaj. E pa nije. Samo. Čekaj samo. Kad bi ja... Samo malo, čekaj. Iskoristit ćemo ovaj. Ovu tiplu. Šrafi. Čekaj se malo. Da vidim s ovom tipom. A će spusti. Pusti meni. Ali će ono. Sad ćemo mi ovu tipu iskoristiti samo. Joj, a gdje sam ja sad sve to pobacao? To snima? Da. I ti si u kadru, i ja sam u kadru, svi smo u kadru. Dobro. Kaj smo na minus 1, na minus 5? Ne znam, nisam ugledala. To je... Eto malo, samo da nam stoji. Nam samo stoji da nam ne bi palo na glavu još. Vidiš. Okej. A je li to bilo to? Mislim da bi. Čekaj. Tu? Vidim da tu nekako moram izbušiti rupe. Da je odi van i pogledaj to ravno. Ili nešto. Meni izgleda da je ravno. Dobro, čekaj. Ajde da idem ja. Dobro, polako, Bogi, polagano. Meni izgleda ravno. Kada malo tamo tone nekako. Ajde ovako ćemo. Čekaj. Sad ću ja ovako.
Dobro. Tu si sjeo. I tako, jesu. I neke druge. Dobro. Ma ne to. Ja ću ovaj skinut. Joj, ali je to zajebano. Onda idu u ovu tipu. Kad bi ja sad... Tu ću metnut tipu i šaraf. Kada je cijeli zid kriv nekakav čuvan? Pa ne znam. Ono, ne mogu ga dobiti. Ono, stvarno sad kužiš, jako ga je teško. Ako ga kužiš, teško sad dobiti. Stvarno ono. Šta je sad, koja je sad tu? Koja je tu sad priča? Dobro. Okej. Okay. Okej. Okay. Znači, onda ovako. Ovak sad stvari stoje. Sad ćemo to ovako onda. Samo malo. Tako. Jedan šaraf. Tako. Sad kad bi on, a da, ja neću moći. Neću. Šta je ovo sad? Kaj je ovo uska rupa? Ovak ćemo mi. Pa ću znati da sam na sigurnosti. Sad ćemo mi to ovako praviti. To. Dižem ga na rupu. Probat ću to. To i tu. E sad, ti bi trebala ići van i vidjeti to ravno. Kad bi ga, možda to, malo, samo nemam tiplo s čim zabiti, to me je što se.
Možeš ti sjedati i gledati u kameru ako hoćeš. Ja ću te pozvati ako ćeš šta treba, kužiš. Dakle, ti bez veze stojiš iza mene, a ništa radiš, pa možda... Da vidim... Ovako nešto... Dobro... Je li je? Jel je sad on uopće u ravnini? Aj sad pogledaj, sad koliko ćeš ti uspjet. Znači ovako. Jel je? Pa meni se čini kao je. Evo koliko se vidi na... preko kamere gledam. Ma nema mi ravni trebica kameru, jer kamera stoji jednako su kako god gledaš. Ma, dobro. Znaš. Ha. Meni treba ono da ja... U tome je što s riba. To je tak ravno. Meni izgleda kao da je ravno kad gledam ovako bez... Da ne gledam u kameru, nego gledam golim okom. Ili da ja njega... Ja znam kak će od njega dobit ravnu. Niče na pločica. Ovako će od njega dobit ravnu i onda znam da prolazim sa 1002%. To. Onda znam da smo sad ravni. Tak, e sad. To je to. To onda znam da smo ravni 100%. A sada kako su pločice krive, kaj da mu ja radim?
ti di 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 te drugovi. Čudo da su svi ti majstori treba. Sada imam samo šaraf tiga sa većom glavom, sve će te proći, nije to onda problem. Kak su se sve te tiple tako su se sve iznabijale. Ovo nije baš izvadit van. Ono. Pa ona puna tipla. S čim se to vadi van? Ništa, onda ću ja to ovako, pa se neće vidjet. I sad, onda ću ja to ovako, jer ja imam 4 tiple još, onda ću ja to ovako. Pa ću mi to malo drugačije uredit. Čekaj, da vidimo to. Tako, da li je on meni sad tu točan? Je. Gušić je tu. I onda bi ja trebao, dobro, tako. Znači imam dvije rupe za zbušit. Dvije rupe. Pa ćemo onda to tak napraviti.
ćemo šaraf iskoristiti. Znači to. I ovako ćemo mi to sad riješiti. Ajde. Sad bi to trebalo biti isto ravnino. Ali da me uši bole, boli me.
brate, ja u kući nemam čekića, ničega nemam. Tu ide tipla, tu, to je ravno, e sad, daj mi da nesi bat za tučenje mesa, nema kad nemaš čekića. Kaj je s tobom? Niš. Pa dobro da vrti, je to. O, po tebi si vat raspao. Nije onaj s kojim koristim, to je drugi. Ali pa se dobro drži. Da. Sad ono. Malo smiješno izgleda, ali dobro. A jebi ga, sve u životu smiješno izgleda, pa može i vat. Sad ćemo vidjeti. Tu. Ga tu. E sad, digni se. Kaj? I gledaj da li je sad ravno. Sad fakat mora biti ravno, ne smije više puša. E čekaj, ja ne mogu. Oh.
sad moglo biti, nevno da. Čekaj. Nisi ga. Jesam. Meni sad izgleda da je 100% ravno. Jel je? Je. Dobro. Bar mi se tako čini, a sad? Jel je? Pardon. Znači, onda bi... između ove dve... Čekaj, ovako će mi sebi to napraviti. O, da se to brisi, super. Ja sam to brisao tamo i sad promič ne bude pisao. Da. Znači... tu... i tu... znači, između te dvije bi trebalo bušiti. Da. Znači, tu niš gore crtati. Tu bi, znači, tu između ove dvije ravno. Znači, između te dvije bi trebalo. A ja bi ja kad bi rastegao to i kad bi se... čekaj, ajde ovako ćemo. O, čekaj, sad ću ja doći. Da ti pomognem to rastegnuti. Sad trebamo istovremeno na obje strane, samo malo. Ti samo pridrži, ja ću s obje strane povući. Gledam, jel mi se mogo? Moram se moći, evo ga. Da, ono meni legne. On meni baš legne na tu rupu. To obilježit. A više mi se ne duši. Mene se više ne buši, gotovo je bušenje za danas. Ja bi više malo farbato. Da mogu, možda ovako trebalo, čekaj, možda mogu ovako samo ravno drži. Pa držim. Kurac, ono. Da vidimo što je. Onda ćemo to ovako. Između
Ajde, ajde, mama moja. Tu, kod ove točke. Ali tu se... Znači, on bi trebao biti... Aha, on treba biti ravno. Dobro. Probat ću pogoditi. I tu treba... Tu treba isto biti ravno. Znači, ja bi trebao... On sad meni leži, čekaj. On treba obnoviti. Ne, znam, on treba ležati. Pa znam. To? Ok, znači ja bi... E, ovako ću te. Znači on treba biti tu i trebao bi biti tu. Znači, točno da ga ja... Znači, između... A, valjda će mi... Ajde, dragi Bože, daj da to bude pet. Sad diži. Znači, tu. E, čekaj, ovaj ti moram skinuti, jer ćemo strgati, još to? Dobro. Tako. Ups. Pa znaš kako se ja osjećam? Makni se s kamere. Makni se s kamere. Kamera. Kamera te vidi, nisam stala na kameru. Pa dobro, vidjet ćemo snimku. Mislim da ne. Ode si sjest, ovo ostavi tu. Ode stani tu, ne mi se srušite. Dobro, znači morao bi bušiti između ove dvije.
Dobro. Ovo je posao stoljeća, ljube moja. Ali ono... Nek mi Bog oprosti. Ovo je... Bože me sačuvaj. Pa gledam, kužiš, gledam, idem mimo starih rupa, znači ne idem skroz daleko. Sad bi to trebalo biti to. Ha. Nadajmo se da hoće. To je jedino. Thank you.
Gotov sam. Ovo te toliko izmori. Toliko te taj dio izmori. Ok, najbitnije. E. Dobro. Sad tu. Kak ide, ovako? Ili ovako? Tako, ovi štitnici idu dole. Ja, Čekaj, da... Dobro. Ga nabrndamo. Okej, tu je na tome. Je. Jel tu na svome je? Je. Samo ga treba ravnati. Dobro. E sad, ja trebam ovaj zabit do kraja. Dobro. Ajde, digni ovo. Dobro. Ajde, gospod, vježali pa ti stani tu. Sad, koliko će tu, znaš, što je sad? Ti si ušao unutra i ti ispravno letih ti... Nećeš uopće unutra. E, ti si dobro. Ti si sad dobro. Okej. Okay. A mogu li ovo iskoristiti? Zato se ja čudim zašto nama nikak tuš nije mogu normalno ići na ovaj držač. Jer bi svaki put pao ili nešto. Ili bi se okrenuo pa bi... Špricu sve okolo sebe. Zbog tog zida koji je tako čudno nekak napravljen, ko da je, da ne kažem šta. Čudno da se nije srušio. O, pardon, opet ja stojim tam. Na. A dobro, sad ti dvije minute samo da ja to zategnem i gotovo. Opet, da ne mogu ja sa tom bušilicom, imam ja onu, ovaj Frendi baš probio s onom, sa pravim onim bolerom. Ne, pa ovo ti je rekao da ovo nije profesionalna bušilica, nego ovak za... Ma vidiš da radi sve. Pa super radi, pa, ne kažem ništa. Oni bi svi samo prodavali. Ne kažem ništa, super radi, nego kažem... To ti je profesionalno. Za nas koji radimo ovakve poslove, to ti je... Pa ni Duško nema ništa bolje od moje. Evo ga, samo tren. Sad treba ovo. Super. Sad ćemo, čekaj. Opa, pazi. Čekaj. Dobro. Da, ti ne skliš, ne. Boga, makni ruku. Okej, ništa ne radim, evo ga. Odlično. Okej, možeš tamo gledat. Ruku. Stvarno misliš. Nemam. Šta sad? Da, ti mi ba... Kako će tebe zašrafit, majke ti? Ne kužim tebe kako će ja...
Ma jebem ti. Onda ću te ja ovak. Ali ja imam takav šarov cimer. U tome je pesma. Takav šarov cigar nema. Čekaj, kada ti treba A neki mali, trebao bi mi sad onaj... Križni, jel? A trebao bi mi jako mali križni, da. Pa dobro, mislim da bi trebali imati. Ja. Ako me nije prevarila... Ako me nije prevarila glava... Mi smo ko zmaj, evo ga, imam ga. Ako ti treba. Ako ću moći snimat ću unutra. To ti je sad veliko slovo s. Znaš. Ja ne kužim. Jedno ću sad probat ovo. Čekaj, treba ti još jedna. Još jedan par ruku ti treba. To će njega probat ovako. Skupit. Znači, ovako smo rekli da ide. Tak ide. Da. Bo. Sad će njega ovako, samo malo. Pa da vidim, on će sad moći. Samo malo, da ga ja primim. Lijepo. Čekaj, to. Ok. Čekaj. Samo malo, to trebaš isto. To i to, ok. Gadžet. Hoćeš šta? Hoćeš? Čekaj. E, samo. E, kako bi to... A kak da te... Drži ovo. A, ne ide. Bog mi ne ide ni izbušeno. Te života. E, probaj... Dok ovu gore... Čekaj, stavim. Da vidavaš, probaj ovo razvuč ovak. Pa ćeš vidjet da li ćeš moć. Da li ćeš moć. Uđeš, a to me je problem. Ovo... Evo. Evo tako. Čekaj, znaš šta? Samo malo. Gle, imaš. Ne, čekaj. Probat ću ja sad. Samo malo.
Koda? Koda? Koda stoji, kužiš ono? Vidite, uopće ne. Baš ga ravno treba pumpat. Baš ga ravno treba štroknut, ali... Čekaj da ga ja... Aha, on meni sad više... Šta je sad, zašto sam... Čekaj. Ne, spude, moram skupiti ovo. Šta je sad? Kaj si sad, sad si za... Aj, jebem te. Čekaj. Jel imaš koji križni malo veći od ovoga? Čekaj. Jer, pusti, on se drži. Ja ne znam. Treba ovdje biti. Biti. Biti jeste biti. Ja ću još... Ovo predebelo. Ili dosta dobro. Ja, let, ak je križni. Je, križni je. Dobro. A kako da dođem? E, Gogan, nemoj dirat na me. Ništa ne diram. To za sve naslovno hrazite. Zašto sam na to sve? Kako dođu na ovoga? Ja nisam mogao s njim. Ja to drugače.
Joj. Ajde onda negdje sa strane, strane, da ti kamera ne snima leđa, ali ćeš mi ništa snimati. Isuse, kako da je to na šrafu? Uopće mi nije sad više. Okay. Zbušilicu. Da mijenit ću ga normalno, šta? A ne znam kako ga kužiš. Čekaj, sad ću ja probati ovako. Na moment. Da, ja isto to kažem. Kužiš, pa koja mu je... Ne mogu snići.
Ne mogu s bušilicom. A to je već. No, ja ne mogu uopće do njega. Ja uopće do njega. Da, on se izvlači. To bi veliko kad to dođe, već se mogu izvlači. Nije mi jasno kako. No. Ovo što sam, sad što se da zbiva. To samo... Čekaj da ga probam na ove gore staviti. Pa da ga tu ne ide nekako. Ne mogu ga dobiti ni gore. A čim da idem gore? Čim? Ja mogu bušilicom pa ću ga tu. Pa će tu neći smisliti. Zaklija, bušilica, tu ne ide. Bušilica tu ne ide. Ha, jebem ti. Jebem ti. Ovo je prekratki. Da sam se izjebao bušilicu. Jesam, majke mi. Manji.
Da, ja ne mogu uopće doći. Ja uopće ne mogu ravno doći. Uopće, nikako. Uopće, ravno, ono. Koda, ono, on je tu i gotovo, nema mrdana, nema majice. Daj, čekaj, ja ću sad to probat, sad mi ide sve. Sad ćemo mi to. Ono ću ja to sve zabiti u zid. Sve, sve tipa. A kaj je sad? Više nemamo snage, to je najbitnije. Ja snage više stvarno nemam. Snage više. A s tim se zajebavat ne. To je sad zadnji put da ja to postavljam. Nema šanse da bilo ko mi to postavljam. Dobro. To. Ali bitno kaj se sad? Kaj sad? Sad bi te trebao čarapit, a? Pa jebe. Sad bi te trebao čarapit. Dobro. Sad ovaj dio tu malo delikat. Dobro, ok. Čekaj, samo malo.
Tako, spustit. Ajde, padni. Tako. Jesi ti tu? Jesi. I tebe ću spustit malo. Tako. Tako. Ti je tako. Okej, okay, ovaj. Dobro još mikrofon radi, ali crveni je. I moje ljubavi. Ops. Kaj, kaj. Dobro. Veš ga ja tu bom ščekirao. Ja ću još njega malo bubnut, nek se on. Up. E da, tu ti je problem. Eto, dragi moji ljudeki. Izgleda da smo riješili problem naš. Mhm. I vidim nešto mi bušit lice. Lice. Izgrebao sam je. Baš sveti. Da vidim, možda nije. Dobro.
A budemo očistili, šta? Ne znam što mi je ovo. Ništa, ljudeki, ovaj video zatvaramo. Zatvaramo, to bi bilo to. Da ne nas pratite i to. Kratko je to to. Da. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Ekopar Dubok. Mi se javljamo u suncem Ekopar Dubok. Zagreba. Do Zagreba. A inače... Če smo na Komislavtu. Tako je. Točnije u parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo Kaufkor. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas postavite da ih dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Ekopar kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi sa... Kolačima. Tako je. Šta drugo? Slatičarskim dijelom i sa pećenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali ovo će biti, da. Da, to je naša nova, vidimo.